Asmin Durčić besni i preti po kući, ne mogu da ga smire nakon što je doživeo pomračenje. On je napao Ivanu Jovanović jer joj je tražio da mu opere posteljinu, a za uzvrat ju je častio kutijom cigareta. Međutim, kad mu je ona donela opranu posteljinu, nije bio zadovoljan, pa ju je žestoko napao. Njeno pravdanje dodatno je izludelo Alibabu, zbog čega je počeo da viče iz petnih žila, pa je na kraju odlučio da nađe novu osobu koja će mu pomoći da opere stvari koje su se isprljale. Kasnije tokom večeri on se zaleteo na Uroša, a ukućani su ga jedva savladali. On i Uroš žestoko su se sukobili u spavaćoj sobi, a Asmina su u jednom momentu morali fizički da savladaju drugi učesnici kako ne bi došlo do fizičkog obračuna. Iako je od Uroša traženo da napusti prostoriju, kako situacija ne bi eskalirala, on to nije želeo da učini, a Alibaba ga je neprestano vređao, čak mu je psovao i porodicu. Ko god sa tobom bude pričao sa mnom neće da sedi, a to važi i za Maju, rekao je Asmin. Mnogo te se plašim, imam pravo da govorim šta vidim. Sram te bilo, majku da mi psuješ, rekao je Uroš.